bezvrijedno osjećao sam se, jer su sestre sve u centru pažnje. Sad znam da važan mogu biti, najposebniji sam glasnić ja. Ja svima privući ću pažnju da upamte moje ime, glasnog malo treba ovom tihom gradu. I nitko neće ukrasti mi pažnju, o meni pričat će svi. Želiš čitati strip, a si najbolji tip, burito probaj bolje si. Predstavu gledajte, moje čarolije, poslije mi čestitajte. Postaću vojvoda, vojvoda za postati, vojvoda baš najdraži. Kada ću obitelji, da sprema sam ja, postaću vojvoda. Kada ljudima pomažeš, nemoj da to bude samo zbog pažnje. Jer sve što sada radiš, to zbog njih je, ne zbog tebe, to pravi glasnić je. Ako krunu nosić želiš, učini nešto dobro za grad, dobro pogledaj i stvarno razmisli, čarolije i zabava tebi pomoći neće.